Arrête, amigo! Mange, Josmi, amigo! Obra da pljačka, amigo! Trebaš mi ti vamo! Zaveži talca, amigo! Samo da ostavim pare... Zaveži talca! Amigo, dolazi, amigo! Brzo! Amigo! Evo me, hasta luego, jebote! Ajde, kup! Hasta la blista, baby! Ti jednu skupi i izađi, ja ću ovo drugo, Važi! Mislim da nemamo vremena, amigo! Kako nemamo, jebote? Pa ne znam, amigo! Hasta la blista, baby! Možda mi bude trebalo... ...na polska, amigo! Mogu li ti pomoć ja kako, ne jel? Ne možeš, amigo, izađi ispred, ti pregovaraj, amigo. Onda ti držim vrata ovako. Ne, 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 amigo, izađi, izađi, ima vremena, amigo. Upravost. Evo me, amigo! Stigli smo! Možemo... Amigo! Možemo da pobjegnem odmah. Jel? Hoćemo li da čekam? Ajde čekat ću. A kako hoćeš, amigo? Ajde bežimo odmah, ej! Misliš, a? Ajde, ajde! A nećemo! Ostavimo talca! Ostavimo talca, amigo! Ma nećemo, sačekat ćemo, ajde. Amigo, crazy, crazy! Stani, stani. Loko, loko, amigo! Onci, mogu ja da skočim sa mosta celoga svega. Loko, ti si amigo! Amigo, ti si loko! Mostan! Ma ja sam! Mostan! Ma ja posle ovog idem u čuzu. Pičkaj materina, mostan! Dobro večer, gospod. Amigo, pomeri se, amigo! Dobro večer, dobro večer! Kako ste? Pa i ne baš dobro kad smo vidjeli taj auto, policijski. Vi! Što, baš je lijep? Lijep, lijep. Što, Mustang, amigo? Ne vozimo brzo auto, amigo, pljačkamo s nožem, amigo! Dobro, dobro. Ma nema veze, pobjet ćemo svakako. amigo! Mustang je mnogo brže od naš auto, amigo! To je vaš problem. Da, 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 da. Hoćeš mi da zakoljemo talca, amigo? Kamoj! Ne, ne. Nemoj da bude tvoj problem, amigo! Hoćeš da ja vama nešto kažem? Šta ćeš ti meni da kažeš, amigo? Sad ću da vam nešto kažem, sam sekundu. Da vas naučim nešto, kad je potjera u toku, niko ne smije da se pleka, razumiješ? Nemoj mi govori bravo kad si mrtav, ljudi, posraza ti se usta! Da vas naučim nešto, kad je potjera u toku... Bravo, kralju! Jao, mislim da ste... Maskirajte se. Mislim da ste blokirali saobraćaj s ovim autom. I ja mislim, amigo. Gospodine, evo sad ćemo. To mi je rekao i meni da mi se sredete usta. Ne, ne. Dobro, ja sam odluđen skačen s mosta poslije ovog svega. Idem da izvršim samoubistvo. Doće pa vas kolege, ne skirajte se mi ništa. A idem ja na most, ne treba mi kolege. Nemate, pa trebajte onda u bolnicu, gospodine. Ako je ovo veliki stres za vas, doće za vas, kolege. Ne, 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 nije zbog toga, nego to što već rekao ste mi, ako me opet navatate, da idem u zatvor. Vas ako nahvatam. Vi ste gospodine sad talac. I hajde pustite da vi završi da vas pustite odavde da izvučete živu glavu odavde. Boga mi teško, boga mi teško živa glava da će biti. Amigo, sa tim ustavom teško živu glavu, amigo. Mi se vidi ovako. Sve dok vidim ustanga, vidim talcev grkljan, amigo. Vidite ovako. Dobro, dobro. Meni više nije do života. Može odmah da mi skratite muke. Nema potrebe, gospodine, da vam niko krati muke, pa vas će doći bunčar. Kako ste vi toc? Pa nekako... Pa vidiš da psihički nije vaš čovjek dobro, kako će biti dobro kam ovaj maši s nožem oko vrata?
Ma nije zbog njega, nego me... Nego me bolničarka vara. Bolničarka me vara. Gospodine, ovo službeno vozilo koje ja vozim. Alo, vidiš što se me... I ne vidim koji problem je što vidite tu Mustanga. Alo, policajac, da ti ja nešto kažem, ja se ne desio zbog toga, nego me žena vara, saznao sam, ona bolničarka. Au, prijatelju, tu sam, da već je muke odavio što ti drži. Mislim da ćemo mi zaklat ovog tovaca. Mislim da ćete mi njemu skratiti stvari. Ja mislim ja, nego... Policajac, mi se napošte, amigo. Amigo, ajde reci ti uslov, amigo. Ovo će na vesti da izađe kako policajac više ga zanima Mustang policijski nego životavca, amigo. Kako vi znate koliko ovaj Mustang ide, šta je uopšte ovaj Mustang? Šta kak, po gradu se vozi, amigo. Po gradu se vozi, i? Da, amigo. Ja sam ga vidio kako prejurio pored mene. Amigo, naš prvi uslov, amigo, da se Mustang skloni skroz, amigo, da ga nema. Može, ako ćete ovdje ostati još nekih 20 minuta da ja stignem do policijske stancije, da uzmem novo vozilo i da dođem ovdje. Može, to tako? Amigo, ali bez Mustanga, ni kolege, ni ti, bez Mustanga, amigo. U redu, ali morate sačekati da se vratim. Čekam, brže ćete vi u 20 minuta, bre, to je Mustang, to leti. E, policajac, vidio sam ja onaj stara, ona stara džedurina vozi taj auto stalno. Prebrzi. Zoran, amigo, on vozi taj auto. Ništa, sačekajte ovdje 20 minuta, sad ću reći kolegama da... Čekam, policajac, može jedno... Može jedan od kolega da stane ovdje na vrata, jedan uslovim je da bude, kako se zove, da se skloni Mustang. Tako da ja moram otići do grada da vratim ovo auto, da dođem s drugim autom ovdje. Mislim, čekam, policajac, može jedna usluga? Izvolite. Možete udariti onaj bunir, šamar. Kolega, ostani tu, vraćam se, ajde do grada. Popijte nešto, usput. Boga mi on je otješao. Kako je, gospodine ninja, jeste dobro? Dobro, dobro. Jeste vi ninja kornjač ili ninja kornjač? Evo, ispoštovali ste za Mustang, nećemo da okrećemo nožu kod taoca. Ispoštovali ste Mustang. Mi pljačkamo sa nož. Imajte razumevanje. Ovdje smo samo za pare, nismo za pucanje nikako. Nemamo pištolje, amigo. Nemojte, nemojte, to ne je. Izbošću ga. Evo. Kako je vama ime, policajac? Vi u bele košulje. Seo, seo. Eno ga neki nisam, amigo. Veliki pozdrav, Seo, Seo legendo, veliki pozdrav, ej. Nisam se parkirao kore stanice, hvala, hvala, hvala. Evo, vi gospodine što pljačkajte, vi sa mene. Da, da, reci. Otkud vama to ime što ste rekli? Koje ime? Pomeri se od auta, amigo, što pove... je što veliko... Je makazice. Čuti, taoc! Pa eto. Čuti. Eto, ono, na! Imaš veliku pušku, amigo. Aha. A mi se ložemo ovdje, amigo. Opet mi ovaj drži s puškom ovdje, jebot. Ma nema čovjek pušku. Koliko plavo, plavo nebo je, toliko ludo, ludo voli je, toliko dušo moja luduje. Ajde, sjete vi u svoje vozilo. Slušaj, amigo. Ja bi da idem u makazice. Da, uživaj, brat, uživaj. Važniji ti je života oca nego broj uslova, amigo. Nemoj da ima neki GPS nešto, amigo. Puno ste imen pametan. Hajde. Jel? Ja da. Hoćeš mi da prikoljemo taoca pa da vidimo ko je pametan? Ne, ja pokrije da kolješ taoca. Ti ako zakolješ taoca i tebe će moji izrukat. Pošto vidim da ste vas samo dvojica u dubanci. A, momot. Možda neko ima pozadnje, a? Možda ima snajper na zgradi. Nešto sam prvo. Vi pljačkate s nožem. Da. Jeste, amigo. A ona je radi pušće. Mi smo mesari. Bez GPS-a, man. Amigo, inside. Grove Street. Ajmo dalje, gospod. Evo, evo, svrbi, čovjek da se počeš. Da prođemo. Tu će logično se desiti. Neće biti nikakvih barikada. Eto, to bi bilo to, jesmo. Uzvješte taoca. Taoc će da bude pušten, ništa neće da mu fali, amigo. Ajmo mi da idemo, ajde, samo se pomjeri, momak. Ajde, amigo. Taoc, nemoj da si mrdno dok ja ne kažem. Srećno, momci. Ićeš... Hvala, ićeš ispred mene do mojih vrata s uvozačom, okay, hajde taoc. Ok, ajde. Pušam. Imamo dogovor. Imam, ajde.
Zatvori vrata, Migo! Zatvori vrata. Samo šuti, samo šuti. Šuti, kume! Brat moj! Ej, kume, brat, nogo si debel, noš kako nam je spora auto sad. Ti su daleko, brat? Onako, onako. Prču ga zjel si. Slobodno ti, lagano, samo. Kako mu mazi voze, Migo? Nastavi, prije stavno. Ej, jebem, sve mu jebem, slobodno. Ej, familiju jebem nesposobno, da im jebem familiju. Vade i puške na nožove, brat. Jebem mi ga usta muta u ovog policajca koji nas udali. Oni su bolji u krvine, brat. Beži, brat, ne radi to! Ništa, ništa, da vas sam jedan dolar da probam nešto. Vozi ti, polako samo, ajde. Slomili su auta i žastoko da znaš. Udaraju se između sebe. Da, da. Gdje su oni? Tokio. Znaš da kudaraju? Jebote život! Brat moj, pa ti si doktor, majke. Samo polako, nemoj ođe da kiksaš, molim te. Da nas vidio, brate, ovdje da idem. Mislim da nisi. Al ti bježi kao da jesi. Tako. Ma jok, pobjegli smo. Neko me zove jebem li ga u dupu da jebem, brate. Sad ko me bude zvao ima da promenim broj. Znači... Bježi glavom bez obzira, da. Još jednom me zove, ima da te jebem u dupe, bre, bežim sa pljačke. Ja mi idem u dupe da jebem, bra. Ko te zove, jebot? Ma neki John, bra, na komančinu. Ja bežim sa pljačke, me zove, bra, ja ne velam što mi se meni dešava. Jao, jebote, pa... Gale, jesi ti normalno ili ne bio spravo? Jack! Holy hell! Bravo, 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 bravo! Beži, ajde, beži uz brdo, gore, uz brdo, brdo. Gdje ću sad, ej? Samo idi u brdo. Idemo kod banke dole negde, brad, izađemo na... Samo da se sakrimo negde u brdo ovdje. Dobro si im pobjegao, ej. A on je nazvi da pusti, brat, udaraj se među sa mnom, brat! Među? Beži levo, brat, levo dole. Oni su izginuli zato što smo se između sebe poubijali jedan. Da, brat.
Idemo na pranje para direktno.